UD Vlaškodolac povodom Dana državnosti organizuje jednu malu manifestaciju za sve vaše meštane, ali i građane Smederevske Palanke. Tako je. Povodom Dana državnosti 15. februara ove godine naše kulturno-umetničko društvo iz Vlaškodolac organizuje priredbu, tako da u 19 časova u Domu kulture u našem selu. Kulturno-umetničko društvo Vlaškodolac i Vlaškodola osnovano je 16. oktobra 2016. godine na inicijativu meštana. Naša dečica su dala ime našem kulturno-umetničkom društvu, tako da evo, kulturno-umetničko društvo broji 30 članova i dve postave su sada deca od 6 do 11 godina su u prvoj postavi, mlađoj postavi, a u drugoj postavi su, starijoj postavi su deca od 11 do 16 godina. Evo, već kad pričamo o postavama, možemo pitati Aleksu koliko je on ulaže napora da, eto, vežba, da radi, kako bi izveo neku igru baš na pravi način. Pa treba dosta vremena, pošto nam probe traju po sat vremena, i za stariju i za mlađu. Ja uvijek ulažem najviše napora od odnosa na školu, zato što treba da se uloži trud i u školu i u folklor. Volim folklor jer sam sa mojim društvom i tako sam ga zavala. Dakle, ljubav prema igri je presudila, škola za sada i nije tako bitna, ona je na drugom mestu. Da. Marija, da pitam tebe, što se tiče ove manifestacije, šta ćete vi prikazati meštanima Vlaškog Dola, pa, i svim gostima? Igraćemo tri koreografije, igre iz Donje Jasenice, Srbiju i Šumatiju. Evo, možemo reći da je KUD Vlaškodolac u prethodnom periodu osvajao brojne nagrade, učestvovali ste na svim, ajde, mogu tako da se izrazim, dešavanjima koje su možda bili u našem okruženju. Tako je. Naše društvo učestvovalo je na brojnim festivalima protekle godine. Osvajali smo brojne nagrade i simpatije žirija. Neke od nagrada su Širi kolo okolo u Teki u Paraćinu, gde smo osvojili nagradu za najoriginalniju nošnju. Takođe u Majoru osvojili smo za najperspektivnije društvo pesmom Igrom Pomoravlje, zove se taj festival. Takođe smo učestvovali širom Srbije. Tako da je i ove godine se nadamo da ćemo, u planu su nam mnoga dešavanja. Aleksa, da li pripremate neku novu koreografiju? Da, pripremamo, za nju se ulažemo godinu dana i izvršćemo je u petak na Dan državnosti kada... Ipak je to nešto novo za sve i vaše članove na neki način, ali i za vaše meštane i naravno goste. Evo sad da spomenemo od gostiju, da li će biti još nekog, pretpostavljam, meštani vašeg sela, ali možemo pozvati i druge. Da, naravno. Ovom prilikom bih pozvala sve koje vole pesmu, folklor, da dođu i da uživaju u našem programu.